Ovo je možda mali korak za čovečanstvo, ali je veliki za mene. Prijatno. Test, 1, 2, proba. Ženo, jel smo spremni? Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas se nalazimo u Beogradu, ispred restorana i lokala kod bake. Došli smo specijalnom prilikom i specijalnim povodom, a to jeste da patentiramo i napravimo novi burger. Burger će biti nazvan Debeli Sremac, bit će burger iz Srema, bit će sa mojom salatom, bit će po mojim, da kažemo, pravilima i normativima, a iskreno se nadam da će to sve da bude kako treba i da će da bude na maksimalnom nivou. Idemo unutra da ga pripremimo, idemo pre toga da se obučemo, a vi ostanite uz video. Ajmo. Dobar dan, domaćine. Poštovanje. Ništa manje. Au, vidi ženo šta su spremili za mene. To mi se sviđa, sve je na nivou. Na nivou, Ne znam samo kakav je plan i program, ću ja moći to sve da spremam sam. Ne sumnjam u vas uopšte. Morat ćeš mi pomoći malo, a? Da, naučimo nešto novo od vas. Nalepnice su spremne, sve je spremno, samo ja da se obučem. Kako ovo ide ovako? Dobro, molim te majstore, veži me. Kapa. Kad je već moj burger, da se i pripremim u fullu. Najbolja stvar jeste što sam izabrao za reklamu najjači lokal u Srbiji sa najjačim marketingom, jer kako ćemo drugačije da počnemo nego najjače. Kod bake, Može i kod mene. Debeli Sremac, vidi ovo, opa. Jebi ga. Napredovalo se, molim te samo na čelo. Može nam se. Blagodarim. Ne znam kakav je plan i program u suštini, vidi ovako, ja bi da uđem u kuhinju i od početka do kraja da napravim burger. Znači, i da izmesim meso, i da pripremim zemičke, i da stavim prilog i svašta nešto. Izvolite, možemo da krenemo. Blagodarim, ajmo. S ovim rukavicama imam problema, jebem ti rukavice. Ali dobro, šta se mora, nije teško. Da dunem, a? Duno, opa, ide lakše. Što se tiče same pripreme, ja sam dobio sve moguće sastojke koje sam tražio. Imamo meso, 2 kuglice, znači bit će 2 burgera, jedan na drugome. Imamo moju salatu, prepoznatljivu, imamo spržu, imamo slaninu i imamo cheddar sir. Imamo naravno i novi tip zemičke koje se ubacuje, a to jeste zemička sa susamom. Što se tiče same pripreme, prvenstveno bi trebalo se napravi meso, što je i logično. Ovo je mi prvi put da pravim burgere, ali sam do sad pravio pljeskavice. Kontam da to ide ovako, malo da se potapše, možda malo ulja, da to bude sjajnije. Opa, vidi ovo. Mogu da se zaposlim ovdje, jebati. Ako ovo pređe 30.000 lajkova, dolazim da za vas pravim burgere. To je otprilike to. I druga, još malo ulja. Izabrali smo burger meso, nismo izabrali, da kažeš, leskovački tip same pljeskavice kao što je u grmilici i u rešilici, nego burger meso. Ono mi se generalno najviše i svidelo kod bake, tako da smo izabrali njega. Skoro su pa iste, a? Možeš malo da je podebljam. Evo ga. Ja mislim da sam dobar majstor, ja? Sve u redu. I evo te, imam profesionalni auditorijum koji mi pomaže. Majstor, jel mogu na grill? Idemo! Ija! Bombica! Moram da ih pomazim. Ovo je specijalna prilika, moraju da budu dobre. To sve bude kako treba, svaki detalj. Jedino što mi treba spatula. Majstore, na sve misliš. Blagodarim. Ništa, još uvijek ništa. Imam malo tremu, nemojte da zamerite. Plan i program jeste stvarno da se napravi jedan poseban burger koji do sada nije viđen. Jer svi burgeri imaju u sebi i kečapa i ovog sosa i onog sosa. Mi ćemo da stavljamo samo jednu jedinstvenu salatu, a to je sremačka salata sa pavlakom, krastavcem i belim lukom. Ima da podribuje ceo Beograd. Opa! Vreme je da se stavi zemička, malo da se potapše od gore i da se zapeče. Opa, da se ugreje. Sa puterom.
Da bude zlatno. Nije da mi se ostvario životni san, ali maštao sam je da ću jednog dana imati nešto svoje, a ovo je burger, tako se namestilo. Ovo ništa ne diramo. Najbitnije je da se meso ne skuplja, vidi ovo. Znači nije puno vode, nije ništa, nego kako sam ga napravio, bukvalno tako i ostalo. Malo će se možda skupiti neki 5%, ali to je normalno. Stavite like, stavite subscribe i da zajedno degustiramo ovo moje čudo. Ne bi ja sad tu nešto preterano da pametujem, šalu na stranu i sve, znači prosto imamo kvalitetno meso, imamo slaninu, imamo zemički i to ćemo da potpunimo s ostalim prilozima. Gledamo da napravimo nešto posebno, gledamo da napravimo nešto što će da ostane onako u glavi kad ga pojedete i da to bude u svakom smislu reprezentativno. Nadam se da vam se sviđa sve ovo što vidite. Malo slaninice od gore, vidi ovo. Na red ide čedar. Jedan list preko jednog, drugi list preko drugog, još neki 10-ak sekundi i možemo da spajamo burger. Zemičke su gotove, vidi ovo. Zemička, donji deo. Salata, obavezno. Majstori, po jedna kašika salate i na gornji, donji deo, nemoj da mi štedite. Neka bude sve u fulu. Na salatu stavljamo burger sa sirom i sa slaninom. Isti proces i sa drugim mesom, da bude na sprat. Pre nego što stavimo zemičku, za kraj ide sprža. Sprža je premium proizvod svakako, koji će da bude zaštitni znak kako kod bake, tako i na burgeru kod Sremca. Ne bi ništa da preterujem, jer hoću da napravimo realan burger. Kako izgleda, znači imamo zemička, sos, meso, slanina, sir, meso, slanina, sir, sprža i za kraj, kao final touch, zemička sa salatom. Vidi, curi. Mislim da je napravljen par excellence. I to vam je to. Ja bi sad ovo zagrizo, ali nećemo. Bićemo fini i kulturni, pa ćemo da ga stavimo na tanjir i idemo gore da ga degustiramo. Svakako, pored samog burgera, ćemo da degustiramo i novi proizvod kod bake, jer moram malo i njega da izreklamiram. Ubacili su kačamak kao doručak, tako da ćemo pre burgera pojesti kačamak, pa nastavljamo na sam burger. Ostanite uz video. Što se tiče kape i što se tiče burgera, to ću malo na stranu, ali kao što sam rekao, doručak kod bake jeste kačamak. Imamo kačamak sa fetom i sa slaninom i imamo kačamak sa fetom i sa spržom. Ko zna šta je kačamak, sve mu je jasno, a što se tiče samog jela, evo ga. Bogato i lepo. Boga mi, ne zajebavam se. Odlično pričam. Sa slaninom ubija. Ajde da vidimo sa spržom. U suštini je sve isto, samo što je kao dodatak sprža. Cena kao cena, ne znam kakva je, nisam pitao. Ali to možete provjeriti na Glovu, koji jeste prijatelj našeg kanala. I što se tiče same priče, burger preko Glova će da bude 599 dinara, a u lokalu 800 dinara. Tako da i na tu stranu su nam izašli u susret. Ali sigurno možete kačamak naručiti preko Glova, tako da samo napred. A sam za marketing, viš ja to sve lepo objasnim. Evo te, treba burger da jedem, ja ne mogu da stanem. Iskreno da kažem, jedno i drugo mi je top. Mislim da je to neka novina što se tiče samog fast fooda, jer se ubaci ovakva stvar za doručak i moja topla preporuka je da probate. A što se tiče same zvezde večeri, jeste burger a la Debeli Sremac. Lepo i sočno je napravljeno.
da ne curi nešto previše, ja ne volim nešto puno da se musam, ali je stavljeno sve što treba. Tako da, što se tiče samog sastava, imamo 2 mesa, imamo 4 slanine, imamo 2 sira i imamo debeli sremac salatu sa lepom i novom zemičkom sa susamom. Ja imam veću tremu da probam nego iko, tako da se nadam da je sve dobro. Ovo je možda mali korak za čovečanstvo, ali je veliki za mene. Prijatno. Snimi ženo kako sam ga ispekao. Znači, kombinacija pavlake, krastavca, belog luka sa svim ovim prilozima i mesom. Posle višemesečnog istraživanja i usavršavanja došli smo do idealne strukture. Slobodno napišite kako vam deluje. Vidite, sami burger, ništa ne šeta, ništa ne curi, sve na svom mestu, a ukus, ludilo. Što se tiče samog kvaliteta koji će biti u prodaji, ja insistiram i insistirat ću da bude isto ovako. Znači, kako ga sad vidite u videu, tako bi trebalo da ga dobijete. Kao što sam rekao, cena je spuštena preko Glova na 599 dinara, redovna cena je 799 dinara. Imate kombinaciju da uzmete i u obroku, gde ćete dobiti kocu i pomfrit, to je 200 dinara više. Tako da na vama je da probate ako želite. Svakako, kada ja sad završim ovaj burger, idemo napolje, da podelimo ljudima burgere, da i oni kažu neko svoje mišljenje i da oni kažu konačan sud. Nadam se da će svima da se svidi, a i ako se ne svidi, opet dobro. Svako ima svoj ukus i treba ga poštovati. Mislim da je ovaj burger unikatan zbog same salate, koja i čini sam naziv burgera debeli sremac, po meni. Bože mili, hvala ti na svemu. Daj meni da probam. Žena, izvinim. Malo soliti na kraju, onako, ali ima kačamaka. A? Kako da uzem kameru te snimim, možda sam se neko. Ne treba. A reci, ja mislim da je kontrast, mislim, u nekim kratkim crtama kako da vam opišem kakvog je ukusa. Imate 2 parčeta mesa, imate slanine, sira i sprže, što je dosta onako masno i jako, kao ja. Ali ta moja salata, koja je u suštini sastavljena od pavlake, krastavca i belog luka, čini da se sve to onako potire i da se dobije jedan kontrast ukusa koji probija sve to i od gore i od dole i kad zagrizete, brutalno je. Ženo, musao sam, znam da mi mašeš, ali šta ću? I mislim da je sigurno vredno probati. Naravno, nekome se sviđa, nekome se ne sviđa luk što ima unutra, neko voli, neko ne voli, ali to je opet na vama. Posle ovog burgera mora nešto gazirano. I ako ne podrignete, kao da ga niste jeli. Ne bi nešto preterano da ga hvalim, ne bi nešto preterano da ga dižem u nebesa, ali sam siguran da ništa slično do sada niste probali vezano za burger i za same pljeskavice. Zato što je jedinstven, ima samo jednu salatu i od gore i od dole, koja ima i tajni sastojak, a naravno da bi bila tako lepa i ukusna, ali su stavljeni premium proizvodi i tu ne bi trebalo bude greške. Počevši od burger mesa, preko samih, da kažeš, priloga u vidu sprže, slanine i sira, preko moje salate, mislim da to čini top kombinaciju. Idemo dole da podelimo ljudima same burgere, da vidimo šta oni kažu, a vi prokomentarišite i dajte svoj sud. Stavite like, stavite subscribe, podržite ovaj kanal, vidite da radimo svašta nešto, trudimo se da se unapređujemo u svakom vidu
i trudimo se da bude što vama zanimljivije. Ajmo dole. Opa! 10 komada, gratis. Nije nešto, ali od srca. A vidiš što sam lep na slici, Ki upisan. Jel neko za besplatne burgere da probate nov proizvod, Hoće neko? Može, ali morate da kažete iskreno mišljenje. Ovdje sad. Momak, hoćeš? Odmah sad direktno, da. To je najnoviji burger nazvan po meni. Da čujemo prve utiske. A? Ali nemoj da preteruješ. Nemoj da preteruješ. Sa čim je? Koja je salata? Nemaš pojma, a? A kako ti se čini? Ajde, zagrizi još jedan put. Molim te, prikaži kameri kako izgleda. Besplatan je. Novi kod bake, debeli sremac. Može, a? Bravo. Gospođo, ste vi? Možda za druga. Može slika, ali moraš da kažeš realno kakav je burger sad odmah. Da ga probam sad? Pa da, pa to jeste poenta. Ajde, ovo prvo se slikamo pa sam probam. Može. Au, brat. Biće inače u stalnoj ponudi, ima nova salata, pa može da ga probate, da. Hoćete možda probati burger? Nov proizvod, burger debeli sremac. Gospođo, jeste za burger besplatan možda? Izvolite. To je novi burger debeli sremac kod bake. Ali moraš reći stvarno. Stvarno 10 od 10, top. Jel ti smeta što ima belog luka unutra? Ne. Sigurno? Hoćete da ostavite Instagram da vam se javi posle deve koje vole luk? Ja, nećemo hvala. Dobro, pošteno zauzeti su. Ostao nam inače još jedan burger. Pozdravljam. Neko miriše, odmah preporučujem dalje. Stvarno? Pa recite iskreno, stvarno, kako vam se čini? Odlično, uz bolji meka. Jel znate koja je salata unutra? Jel možda prepoznate? Ima samo jedna jedina salata. Nije kupus, kako kupus? Krastavac, palavka, beli luk. Možda niste dovoljno zagrizni. Osjećam luk malo. Da, nije puno, ali baš onako da osvježava. ovo je dobro. Stvarno? Meso vam je odlično. Hvala vam puno. To nam je najbitnije. A što nisi probao burger? Ajde, reci neki svoj sud. Jeste možda za besplatan burger, novi u našoj ponudi, debeli sremac sa jednom jedinstvenom salatom. Ima svega od slanine, sira, sprže i besplatno je. A dobro, jel to otvarate tek? Ne, ovo je otvoreno, ali se ubacuje novi proizvod koji je poznat po meni. Ako nazvan je po meni, ja sam iz Srema i debeo sam i burger se zove debeli sremac, ja sam iz Maradika. Hvala najlepše. Nema na čemu, jel bi vam bio problem možda da probate, samo da kažete iskreno vaše mišljenje. Pošto mi mnogo znači mišljenje starijih ljudi, jer ovdje ima, izvinjavam se, ne kažem da ste vi stariji, nego da niste dete. Pičku materni, izvinjavam se. 10 do 10. Stvarno, evo stvarno. A reci. Ajde, moram ovako. Slobodno. Šta si mi rekao da ima sve? Ima meso, ima slanina, ima sir, ima sprža i ima salata, krastavac, palavka, beli luk. Prelepo je. Stvarno. Hvala vam puno na vašem Jel mišljenju. vam to u ponudi? Da, od danas imate ovdje da uzmete. Ako naručite preko Glova, 600 dinara je, ako je direktno u prodavnici, onda je 800 dinara. Tako da imate 200 dinara popusta preko Glova da vam dođe dostava. I čak ima u ponudi da se uzme kao obrok sa pomfritom i kocom, samo 200 dinara više. Mislim da je maksimalno dobra preporuka što se tiče svega i meso je premium. Dobro, pretpostavljam da je domać. Da, i Srema. Veterinara, popiljiv svekar je bio veterinar, a radio je u Vojki. Eto. Kao veterinar. Eto. Onda ste vi iskusni što se tiče mesa. Jesam. Hvala vam puno, mnogo mi znači vaše mišljenje, svako dobro. Nadam se da će biti na nekim brendu. Nadam se i ja. U suštini to je to. Podelili smo prvu turu burgera, ne bi nešto preterano da smaram ljude i prolaznike. Ko je bio tu probao je, kasnije će ljudi napraviti još 20-30 komada pa će da podele. Od ovog trenutka je svakako burger u ponudi, možete da ga poručite i preko Glova, možete i u restoranu. U restoranu je 800 dinara, preko Glova je 600 dinara. Tamo možete iskoristiti kod Huge Stuff da poručite 2 burgera i da dobijete popust od 300 dinara i da se uklopi sve to zajedno i da uživate. Iskreno se nadam da ćete da podržite ovu priču, da makar probate i da kažete vaše iskreno mišljenje. Ako vam se ne svidi, ne svidi. Ako vam se svidi, vi slobodno recite, poručite i uživajte. Svako dobro vam želim da pozdravim momke koji su tu bili da im pomognu, želim da pozdravim sve, može za kraj. A što ti nisi probao burger? Pa nisi mi dao. Sad ću napraviti drugu turu. Može. A sad se snimamo.
Ne slikamo se. Ne veze, uzet ćemo svakako čekamo i baku da reaguje na ovaj burger, da vidimo šta on kaže. Znam da ne voli luk, ali me živo zanima njegovo mišljenje. Vi ostanite uz kanal, svašta nešto vas čeka i svako dobro vam želim. Ćao.